Lisica je verovala, kao i sve lisice na ovome svetu, da je niko ne može nadmudriti. Sretne ona jednoga dana Rodu, izmeniše mnogo lepih reči i lisica joj tada reče: Gospođo Rodo, bila bih zaista sretna kad biste izvoleli ručati kod mene. Roda prihvati i utvrdiše dan. Lisica sva presretna vrati se kući i čitavim putem je razmišljala kako da napakosti Rodi. Kad je došao dan ručka, lisica pripremi retku kašu i izlije je na ravan kamen. Naravno, Roda sa svojim dugim kljunom nije mogla ništa okusiti, a lisica je dugim jezikom sve polizala. Odlazeći, Roda odluči da joj vrati milo za drago. I zaista, nakon nekoliko dana pozove lisicu i kada je stigla, ponudi joj jelo u posudi duga uska grla. Divan miris širio se iz posude i lisica je obilazila uokolo, oblizujući se i grizući usne od nestrpljenja. Pokušavala je na sve moguće načine da uvuče svoj jezik unutra i dođe do zamamnog zalogaja. Kada je Roda vidjela da je lisica već na izmaku snage, od nestrpljenja i razočarenja, uvuče svoj dugi kljun u posudu i pojede sve pred nosom lisice.